Da, ponestalo mi je prostora i ta deca koja se rađaju, oni su iznova nova i nova nada za, mi prolazimo naravno, a oni na neki način, to je večni ciklus u kome nam se večito pruža šansa da shvatimo smisao i da za to budemo, da za to dobijemo, u stvari da postanemo ono zašto smo napravljeni. Kroz svu tu priču i sve što ja na neki način informacije koje dobijem, ja kao da to već znam negde u suštini. Mi je to već rečeno, ali si to negde kroz vreme zaboravio. I mi smo večito u tom ciklusu u kom on se ne manifestuje zbog te slobodne volje, ali u kome on ima ključnu funkciju, a to je ne da radi za nas i ne ono kao i kaže oslobodi nas od greha. On ne može na neki način, on može da nas oslobodi od greha, ali samo ako smo mi dovoljno otvoreni. Ako smo mi dovoljno otvoreni ka njemu. Znači, mi smo zaduženi za oslobađanje od greha u istoj meri koliko i on. Na neki način, znači, mi trebamo da to što je rečeno pretvorimo u delo. Kroz naše pretvaranje rečenog u delo mi postajemo, mi sami sebe oslobađamo. Ne oslobađa nas on. On nam govori on je ideal. Zato tako i deluje kao da je nepostojeći. Jer on je samo ideja onoga što mi jesmo, što mi trebamo da budemo, što mi nismo. Ali u suštini jesmo. I zato je ta priča da je on stvorio čoveka, zato što to je jedino što nas čini sretnim, realno. Ali ovde mi, naravno, nismo sretni. Neki su veće ili manje meri sretni, neki zbog naših okolnosti. Mi smo mnogo, ja sam zbog naših okolnosti i upoznat sa Bogom, zbog toga što su naši padovi toliko, ja sam pre živeo u Kanadi i oni su mnogo više kao on the level, kako se to kaže, znači iznivelisani. Oni uopšte nemaš taj osjećaj da se nalaziš u nekoj užasnoj situaciji. Ovde ljudi mnogo više imaju osjećaj da se nalaze u užasnoj situaciji zbog tog užasa. Ja mislim da sam i shvatio, dato mi do znanja, on mi se na neki način mi je došao u pomoć. Jer možda zbog te promjene ne bi mogli da uspijem da izbalansiram sve na način na koji moram, nego bi upadao u mnogo veće greške zbog toga što bi mi ljudi terali na neki način na to, naravno, što je pogrešno. Tako isto i ovo priča o tom ratovanju je pogrešno, jer ne sme niko te natera nije nešto, u suštini ti imaš, znači, ljudi ne mogu, mislim, tako da to na neki način, da, i ta smrtnost, to nestrpljenje i taj juriš da se ispune sve neke norme, želje koje mi ovdje imamo, je isto na neki način nešto što nije božansko i što na čemu treba se radi da shvatimo da ono što nije ispunjeno u ovom životu, da će biti ispunjeno u sledećem, da je potrebno puno strpljenja da bi se shvatile stvari na pravi način. I da polovičnost naših priča i naših dela je razlog zbog koga smo mi tako neizbalansirani i zbog toga imamo sve te strahove, zbog toga imamo sve te stresove i sve to se nalazi iz naše nepotpunosti.
u potpunosti, kad smo u potpunosti, mi smo stvarno u potpunom miru i trebamo da budemo u stvari u potpunoj ljubavi jedni prema drugima, što a to je potpuno nešto što ovdje se ne događa. I kad se uporede oni i njihov kontakt sa mnom, koji sam imao sa njima, i kad na neki način, to se veoma retko ovde može doživeti. A oni su potpuno isti ljudi, potpuno su isti ljudi. Nema nikakve razlike u odnosu na nas, ti anđeli, niti imaju krila, niti imaju neke specijalne moći. Oni su potpuno isto ljudski kao i mi, samo što se potpuno drugačije ponašaju. Jer imaju znanje i razumevanje, i to znanje i razumevanje su postali. Oni su postali, nije dovoljno znači samo znati i razumeti, nego je bitno i to i tako delati. Tako da i oni čine da ja sam toliko zahvalan da postoji Bog, zato što da je ovo sve, ja bih bio stravično razočaran. Život i sve. Ja bih bio stravično razočaran, da jako sam imao mnogo toga, mislim, kao nisam uopšte neko ko dolazi iz neke sredine, iz nekog kao pozadine koja je bila na bilo koji način sputavana i nešto. Ali sasvim sam normalno živeo, ali sam u procesu stvorio tu ideju da smo mi toliko prolazni, napravili smo svet da se sve čini tako tužno na neki način, ta prolaznost je na neki način tužna, a oni daju neke momente koji su večni i na tome sam im večno zahvalan i ja uopšte ne bih znao kako da objasnim šta osjećam prema tome što je meni dato i što mi je on dao. I to pokušavam kroz ceo život, u stvari ja pokušavam pisanjem i ovim da to prenesem na vas, vjerojatno neuspešno, ali to je potpuno jedan fenomen koji ja uopšte nisam niti se ni nadao tome, niti mislim da sam zaslužan toga, ali to definitivno postoji. I iznad svega je stvarno, iznad svega što može čovjek da osjeća ovde i što može uopšte, ali može, ima i mi i kroz nas, i to nije tačno nije tačno da iznad to nas, to nama pripada. To nama pripada i mi trebamo da se ponašamo u skladu sa tim i mi možemo da stvorimo, i mi bi mogli da stvorimo raj ovde. I da imamo takvu veru u ljude i da imamo takvo poverenje da se stvori taj zajedništva i istinskih osjećanja koja su toliko istinska i toliko su duboka toliko su tačne tačne istinske. Da prevazilaze prolaznost ovih naših greškica i grešaka i sve to što su greške, ta naša muzika i sve to, i svi ta ostavljanja, to su sve pogrešne ljubavi. Prava ljubav te nikad ne napušta. On je večito tu i on je večito tu sa nama i to je fascinantno isto. Večito. I kada grešiš, je tu samo kad god hoćeš da bude tu, on je tu. I to je nešto što isto stvarno, mislim, nepostojeće u našem svetu. Na neki način, da dobro, imamo sad ove telefone, imamo načine komunikacije i to je sve divno, ali da, možda je to taj naš osjećaj da budemo stalno u kontaktu sa nekim kog trebamo ili nismo li svesni da trebamo to, da, mislim, osvestiti da trebamo Boga je možda prvi korak to jeste prvi korak u nalaženju Boga.
Sad, koji su razlozi, da li nam treba ljubav ili nam treba, ne znam, nija neki kontakt ili nam treba razumevanje samog smisla života. Mislim da je to bio moja potreba. Ali potrebu za njim ako mislimo da ako želimo Boga s nama, mi moramo da imamo potrebu za Bogom. Neće drugačije. Ako mislimo da imamo dovoljno i da je to i da mi s tim smo zadovoljni, znači na neki način treba biti nezadovoljan sa ovim svetom toga. Ili da tražiš razlog zašto je to tako kako je. Ne postoji razlog, postoji samo slobodna volja. Postoje oni koji neće jednostavno i koji jednostavno, i to je na neki način ta druga strana, to je da mi nemamo želju za ničim višim. The surface is fine, kako kaže Leonard Cohen, kao ostaćemo na površini, površina je okej. Ako je površina okej, a ovaj svet je postao veoma vizualan i sve se ostavljeno na vizualnosti, šta materijalno i šta, kako ti je kuća, kako to izgleda, kako ti je automobil, kako on izgleda, kako izgledaš ti, da li si lep, da li nisi, mislim, sve, kad pogledate ove telefone, sve je to vizualan jedan svet koji nas ne tera da pogledamo dublje uopšte u stvari. I to je problem. I kao tako je prolazno, kao, znaš, vizualno, samo se štancu, mislim, kao, možeš da vidiš jednu lepu devojku, možeš da vidiš 1000 lepih devojka, mislim, možeš cijel dan imaš lepe devojke. Ako je to dovoljno da bude lepo samo, onda if there is a duty, do we have a duty to more than beauty, da li imamo dužnost prema nečemu višem od lepote? Naravno da trebamo da nađemo smisao, naravno ne samo kao. Tako da u svakom slučaju ne znam tragajte za Bogom, nećete se razočarati.